Poštovanje, dragi gledalci, dobrodošli na Slavije Info TV. Moje ime je Ljubomir Stefanović, a moj današnji gost je Miroslav Parović, predsednik Narodnog slobodarskog pokreta. Gospodine Paroviću, dobar dan, drago mi ste ponovo gost. Pozdrav, Ljubo, i za tebe i za sve gledalce kanala Slavije Info. Evo, na početku pozovem, naravno, gledalce da lajkuju, podele, komentarišu i da krenemo od ovoga. Kosovo, zahvaljujući Aleksandru Vučiću i njegovom pristanku na nemačko-francuski predlog, trebalo bi da uđe u Savet Evrope. To je u pitanju tačka 7 nemačko-francuskog predloga na koji je on usmeno pristao, što je pravno obavezujuće. Kako vidite to, drugi deo te tačke, to je oduzimanje crkava i manastira na Kosovu i Metohiji, Srpskoj pravoslavnoj crkvi i dodeljivanje, to jest uvod u temeljni ugovor po kome će biti verovatno kosovski. Pa ja bih ti ispravio, jer sudeći po onome što je Aleksandar Vučić rekao kada je okupio decu sa Kosmeta, koje je pre toga oslobodio od bilo kakve srpske državnosti i koje je na datum jedan od strašnijih u našoj istoriji, ako imamo puno strašnih datuma, 17. mart 2004. dakle na 20-godišnjicu je okupio decu sa Kosmeta, i onda je pred kamerama i pred tom decom u stilu prave hulje, valjda po onom nadimku koji ima u školi, koji mu očigledno pristaje, je rekao da to što će Kosovo ući u Savet Evrope, to što je tamo izdato, sve što je moglo da se izda, je plod njegove lične dobrote. Jer on je to rekao, dakle, do sad je za sve što se dešavalo na Kosovu, sve loše okrivljavao prethodni režim, pa sve do cara Lazara. Znate da imao izjave da je car Lazar odgovoran za stanje na Kosovu. Dobro, on je izgubio bitku, Vučić je morao potpiše. Tako je. Do sada smo imali praksu i na to smo nekako navikli. Dakle, da su i Obilić, i Lazar, i Branković, i svi su krivi. Naravno, Milošević, Đinđić, Žuti, ovi, svi su krivi, sem njega. E sada, kada je ovo vezano za Savet Evrope, isključivo povezano sa njegovih 12 godina vlasti, valjda nije mogo ni on da slaže, da kaže kriv je neko drugi, nego je smislio novi mehanizam da kaže nisam kriv, nego sam u stvari dobar. I on je to mrtav hladan rekao. Dobar sam, zato se ovo desilo, ali više neće. I kaže od sada menjamo doktrinu. Od sada, sad će svi da vide kako ćemo da radimo. I evo promjena doktrine, sastanak Dodik, patrijarh Vučić, kažu istorijski sastanak koji se odigrava u privatnoj vinariji na Fruškoj gori, nedaleko od Slankamena. Kakav se to važan sastanak koji se tiče takvih nacionalnih tema, kao što je ovo što si ti rekao, potencijalne opasnosti da sva baština kulturna, civilizacijska naša na Kosovu se nađe kao kosovska ova baština, a da mi samo potpišemo temeljni ugovor kao što je potpisano u Crnoj Gori ili u Hrvatskoj, i vi o tome pregovarate sa Dodikom i sa Patrijarhom u privatnoj vinariji. I još šaljete sliku i kažete, uskoro ćemo vam reći šta smo pričali. Pa šta ste rekli dok ste pili vina od 5000 evra po boci, baš me interesuje šta se priča u privatnoj vinariji na tako važne teme. Znate, mi smo ušli u potpuno jedno ludilo, potpuno. Mislim, ono je bilo i do sada. Pa koliko smo mi potrošili? Pa ti si potrošio sate i sate i sate, dane ove emisije da objasnimo od kad je prihvatio taj izdajnički briselski sporazum, do čega će to dovesti. Pa svaki gost ovde kod tebe objašnjavao to i Vuči sad odjednom iznenađen i kaže, a u stvari... Prevarili ga, da. Prevarili me, kaže, bio sam mnogo dobar. Pa, znači, ako si takav da mogu te prevare, onda nisi sposoban, čoveče, za mesto na kome se nalaziš. Šta ga prevarili, piše Crno-belo. Pa, jasno. I mi smo o tome pričali, mislim. A kako on nas nazivao sve? Da smo mi Kurtijevi, da smo mi izdajnici, da smo ovakvi, da smo onakvi, da smo... Nema koji je pitet... A nismo mi pristali nego on. A on pristao, pa i on sad... Pazite, on je sad i rekao da je on pristao. Ali u formi bio sam dobar. Pa neste valjda da mi zamerite zato što sam toliko dobar. Svatate vi koja je to monstruoznost, koja je to brehulja od čoveka? Koju drugu reč da se iskoristi za to? Izađeš bre, skupiš decu sa Kosova koji žive u enklavama, koji žive u bodljikavoj žici. Skupiš decu čiji su roditelji ubijeni kod Banjske ili rođaci ubijeni kod Banjske u tvojoj i akciji Milana Radojičića da biste uništili otpor Srba sa Kosova do kraja. I onda izađeš pred njih takve, gledaš ih u oči
i kažeš, znate, deco, ja sam u stvari dobar. A to što ćete živjeti u albanskoj državi, to što nećete imati svoju crkvu, što nećete imati ništa, što Srbija više ne postoji na Kosovu, pa sad, Bože moj. Znate, pa to je monstruozno. Ne, pa šta im je izraz? Pa to je monstruozno, ali do sad je to pa šta govorio u političkom nekom, ali sad si skupio decu, gledaš ih oči, bre, oči ovolike dece koje žive u getovima i u bodljikavoj žici. I ti to radiš. Pa to nije ljudsko biće. To je ispod nivoa ljudskog bića. Ispod nivoa, kunem se ispod nivoa, ja ne znam kako bi to nazvao. To je negacija čoveka. Potpuna negacija ljudskog bića. I svi koji to podržavaju su negacije ljudskih bića. Svi koji o tome ćute su negacije ljudskih bića, gledaju, vide i neće da reaguju nikako. Nikako. Čak ih nije ni sramota što to gledaju. Nego ujutru na autobus, da li si iz Sečnja, da li si iz Apatina, da li si iz Male Krsne, da li si... I od vrata do vrata po Beogradu da ubediš Beograđane. Pričamo o tome, od toga nema ništa. Pa ne, ali to počeli ljudi... Počeli su da ih biju po zgradama. Znam, ali to, takvi, o takvim ljudima pričamo, odnosno o neljudima koji su spremni da odgledaju to i da onda sednu u autobus i da kažu, pa dobro, mi samo radimo svoj posao. Među prvima koji je podržao Vučića u ovome, čak i u priznanju nezavisnosti Kosova, je Fahri Musliju. Pa dobro, čoveku se ostvaruju istorijske ambicije. Dakle, njegov narod završava proces o kome nisu ni maštali da će ikada završiti. Pa pazite, sve Prizrenske lige, zaključno sa NATO bombardovanjem, su radile manje za nezavisnost Kosova i za stvaranje Velike Albanije od ovoga što je radio Vučić u ovih 10 godina. Pa Vučić je mnogo ubojitije oružje od Tomahavka. Za interese NATO pakta i velikoalbanske politike na Balkanu, pa Vučić je uradio, opet kažem, više od Prizrenskih liga i NATO bombardovanja. Hajde sad da uzmemo ovako. Pre 25 godina je NATO pakt izvršio agresiju na našu zemlju i na nas kao narod. Razlog zašto je izvršena agresija je bila zato što mi kao društvo, a to smo i referendumom potvrdili, da ne bude da smo mi bili neodgovorni za to, nego smo izašli na referendum, oni koji su tada imali pravo glasa, i nisu prihvatili da Kosovo bude de facto nezavisno. Znači, nisu prihvatili. Ni izbliza Rambuje i sve ono što je tamo bilo nije kao ovo što je sada Vučić prihvatio u francusko-nemačkom planu. Dakle, mi smo bombardovani 78 dana. I na kraju bombardovanja, dakle, nakon svih razaranja, žrtvi i svega onoga, nismo i dalje prihvatili ono što je Vučić prihvatio u miru. Znači, Amerikanci, Nemci, Turci i čitav NATO pakt je na nas poslali F-16, F-117, B-2 bombardere, Tomahawk projektile, Apache. Kopnena agresija pokušala preko Košara, preko Paštrika. Dakle, sve to su pokrenuli. Grafitne bombe na elektroenergetski sistem. Municija sa osiromašenim uranijumom. Nema šta, nisu bacali na nas. I uspeli su sa svim tim razaranjima da urade manje nego li što su radili time što su podržali Aleksandra Vučića da dođe na vlast. Znači da je on čovek korisnije oružje za NATO od njihovih najsavremenijih sistema. Znate, svako ko podržava Aleksandra Vučića direktno podržava NATO agresiju na ovu zemlju. Direktno podržava to što Srbija nezadrživo hrli i ka članstvu u NATO. To podržavaju. Znači, to je podrška Aleksandru Vučiću. To se sada vidi. On beše Šredera doba na godišnicu bombardovanja. Šreder je govorio na godišnicu bombardovanja i grlili ga i Toma i Vučić. Clintona je grlio, dao mu pare i onda je rekao, tad je rekao da je pametan. Sada kada je izdao Kosovo, kaže da je dobar. Pa gde je tu pamet, gde je tu dobrota? Ako je definicija dobrote Aleksandar Vučić, onda smo mi u velikom problemu. Pa sećate kada je Zavetnica rekla da su oni prava opozicija. Mi smo prava opozicija. Sećam. Kako je izgleda lažno? Pa sećate kada je Zavetnica rekla Vučiću, evo sad se to i ostvaruje u Skupštini, da je njegov problem što ne može da bude Lazar, ne zato što nije Lazar, nego zato što mu u skute ne sede Obilići. I evo sad kad je Milica sela u skute, onda očigledno i Vučić je Lazar. Ali evo i Milica, kad je pojačala i, kako rekla, izvršila nacionalnu konsolidaciju, pa
Pa evo sad ulazi Kosovo u Savet Evrope. Pa gde ste vi bre zavetnici? Evo ja vas pitam. Napadali ste nas godinama unazad kad smo govorili da ste lažni. Pa koliko vas je bilo na onim mitinzima? Dolazili ste u dom sindikata, 1500 ljudi, miting u Beogradu, koliko? Pa kako od vas hiljade i hiljade koji ste tvrdili da vas ima, niko nije izašao i rekao mi ne pristajemo da uđemo u ovo u šta nas uvodi Milica? Pa vi shvatate da je BIA uspjela da organizuje više stotina ljudi da budu u jednoj organizaciji i da više stotina ljudi više godina laže i da ne trepne. Pazite vi koja je to koordinacija, više stotina ljudi. I to je jedan čovek. Nego njih više stotina, niko nije izašao da kaže ljudi, mi smo protiv ovoga. Pazite, zaklinju se u Kosovski zavet, ovi kažu nikad nećemo izdati, onda svi uđu kod Vučića. Ljudi koji je, pa on je nazivao ove je neke nazivao da ubijaju babe u staračkim domovima. Evo i oni ulazeni, oni nemaju problem da uđu u pokret za narod. Zečević i Zavrzovac. Pa da. Su tvrdili da su da ubijaju babe i dede da bi uzimali stanove. Da, danima i danima. Danima u kuriru. I nikakav problem. Pazite, nikakav problem. I šta je to? Evo sad ja vas pitam. Jesu to ljudi? Šta je to? Pazite, to je nadrealno. Pa pazite, ovo nije... Ovo ispod, kako kažem, mislim, i svaki komentar na to više je, mislim, deluje kao besmislen, deluje kao da je nemoguće da se to dešava. A dešava se. I to na naše oči. Kako izgleda ovaj spin, pretpostavljam da je bio u pitanju ovo, ocepiće nam Vojvodinu, pa onda prikazuju novinarka jedna koja je za ocepljenje Vojvodine, pa onda BIA će uspešno sačuvati ono što su pustili preko svojih ovih saradnika, sačuvat će nam Vojvodinu, eto, makar nešto. Pa evo, ako gubimo na Kosovu, ali ljudi treba budete svesni... Jer to ono kao šibice, kuglica, gledajte u Vojvodinu, šta? Tako, a tu ćemo da pobedimo. Koga? Pa nikoga, ali ćemo da pobedimo. Jel vam sad treba medijskih ratova? Jel više ne smije da se vodi na Kosovu obračun Pink Happy rat, više ne smije da se vodi na temi Kosova, ali zašto ne bi na temi Vojvodine? Pa to ćemo sad da gledamo. Kako junački pobeđujemo u Vojvodini. A koga? Pa nije bitno koga, bitno da pobeđujemo. Pa jel junački pobeđujemo u ekonomiji, sad kako kažete, odnosu na koga, odnosu na šta, nemate odgovora, ali nije ni bitno. Pobeđujete, ste srećni što pobeđujete. Evo i narod će da bude. Jer mora da se dobije privid da ovde postoji neka nacionalna borba. Jer znate, to vam je što se tiče konkretno teme u Vojvodini. Da stvar bude gora, u to je umešana i Srpska pravoslavna crkva. To su oni i tražili. Jer narod sve više traži ljudi. Morate da date odgovor na vrlo jednostavna pitanja. Šta s Kosovom? Zaveštanje ne samo predaka, nego i ljudi s kojima smo mi bili savremenici. Zaveštanje pokojnog patrijarha Pavla. Zaveštanje pokojnog mitropolita Amfilohija. Zaveštanje pokojnog vladike Atanasija, pa i zaveštanje pokojnog vladike Artemija, pa i zaveštanje pokojnog vladike, odnosno pokojnog patrijarha Irineja, za kojima smo svi bili savremenici, je da se Kosovo mora braniti. Da je Kosovo, kako reče patrijarh Pavle, ona tema koja određuje da li smo ljudi ili ne ljudi. E sad, da se ne bi pričalo o tome, onda su crkvi dali temu, evo, branite i vi Vojvodinu. Pa onda se pojavi slučaj, vrlo bolan, po čitavo društvo u Novom Sadu, da jednoj majici, Ani Mihaljici, je Centar za socijalni rad oduzeo troje dece. Centar za socijalni rad, za koji ja znam pouzdano, jer sam pregovarao sa crkvenim velikodostojnicima, najvišeg ranga, 2012. godine, kada smo menjali vlast tih ozloglašenih žutih, pa kada smo dolazili neozloglašeni tada mi, ali ispostavilo se da to baš i nije bilo ono što smo svi očekivali, ali jedna od stvari na kojima sam ja lično insistirao, lično bio na sastancima i zahtevao je da grad Novi Sad ponovo dobije slavu gradsku, a to je Đurđic, i druga stvar da se Srpska pravoslavna crkva uključi u temu socijalne zaštite. Jer je već tada su postojale prvi koraci, a to se uvodilo preko Vojvodine, jer tamo socijalnu politiku vodi pokrajina. I onda su razni eksperimentalni zakoni su prvo ulazili preko Vojvodine. Govorimo o periodu do 2012. godine. Jedno od mojih izričitih zahteva da bi
ja ušao i podržao novu vlast u Novom Sadu te 2012. je bila da se ta socijalna politika promeni, da se ne dozvole zakoni koji mogu tako lako da oduzimaju decu, da, jer je to već tada bila tema. I tada je imenovan jedan direktor, zove se Nenad Drašković, koji je čovek crkve, koji danas dan crkveni pojac i čtec, ali i stručnjak za oblast socijalne zaštite, i čovjek je postao direktor 2012. da sredi situaciju u Centru za socijalni rad Novi Sad i da se i preko njega i nekih drugih ljudi ne dozvole donošenje zakonskih rešenja koje omogućavaju, na primjer, oduzimanje dece. Barem ne tako lako, kao što sad vidimo da sa lakoćom vam uzmu dete po bilo kom kriteriju. E, kada se zakuvala situacija u Novom Sadu oko te teme, kada su ljudi, i to je sad u Novom Sadu jedna od glavnih tema, umesto da se crkva oglasi po tome, jer je to tema koja duboko zadire u temu kojom se crkva sama po sebi bavi, a i ovo što sam rekao da sam lično učestvovao u razgovorima koji su doveli do toga da taj Nenad Drašković postane direktor, znači da je crkva direktno upoznata, direktno patrijarh Porfirije sa funkcionisanjem Centra za socijalni rad. I kada se očekivalo da crkva kao neki autoritet izađe i nešto kaže na tu temu, njima odjednom se desi napad na sveštenika. Još uvek ne utvrđeno koga je napao, postoje opravdane sumnje da niko nije nikog ni napao, i desi se odjednom priča o izgradnji crkve kod Štranda Novosadskog i svađa oko toga, onda jedni jurišaju, mi ne damo crkvu, ovi drugi kažu mi nećemo crkvu, i umesto da odbranimo majku, a majka je veća crkva od bilo koje građevine, svaka majka je veća crkva od hrama Svetog Save, jer to je najveća svetinja i najveća crkva koju imamo, i umesto da brane majku sa autoritetom koji imaju, da ne puste da tamo neko upada u Centar za socijalni rad, da se pojavljuju ko zna kakvi ljudi i sa ko zna kakvim namerama da tamo nešto govore, pričaju i tako dalje i tako dalje, nego da neko sa autoritetom zatvori jednu bolnu temu i da se ne dozvoli od ljudi sa autoritetom da se takvi slučajevi dešavaju. Mi se bavimo, eto, u Novom Sadu izjavama Ane Lalić, izjavama da li nam treba crkva ko Štranda ili ne treba, a o majci se niko nije oglasio. O Kosovu se niko ne oglašava. Ali dobili su temu. I to vam je ta igra službe. Znači, evo vam tema Vojvodina, evo vam, tu ćemo sad da dokazujemo da smo u stvari ugroženi, jerbo Ana Lalić će i Dinko Gruhonjić će da ne znam šta da nam urade. Pa ja sad otvoreno sumnjam da je čitav taj skup u Dubrovniku koji, na kome su se te razne priče pričali i od Aide Ćorović i od Dinka i od Ane Lalić i od ostalih, pa da su to naši organizovali. Ja to sam prije, pa pazite, ako svi koji su dali neku izjavu u tom Dubrovniku, ako je svaka stvar maksimalno korisna po Vučića, pa ja onda mogu da se dosećam, što bi rekao Šojić, kako se to uopšte desilo. A bukvalno svaka izjava, sve što je rečeno, od svake osobe je... Da postoji iznenica, ja bi on bio patriot. Pa tako je. A pritom vi kad kažete, pa dobro, ko su ti ljudi? Šta oni mogu realno da urade? I drugo, kad već pričamo, pa imate da zaista strašne izjave daju, to strašno zvuči. Ali, na primjer, isti taj Dinko Gruhonjić, ja znam iz ličnog iskustva sa njim. Dobro, on živi od tužbi, tako. Pazite, tako je. Ali Dinko Gruhonjić je od strane Vlade Republike Srbije, na čijem je čelu bio lično Aleksandar Vučić, lično, kao premijer. On je čovjek bio imenovan da bude šef komisije za dodelu sredstava budžetskih za elektronske medije. Član te komisije u kojoj je Dinko Gruhonjić bio šef je bila Olivera Zekić. Ta sadašnja direktorka REM-a, ova koja brani režim svim silama. I vi sad meni pričate nešto. Drugo, evo, mene Dinko Gruhonjić tužio svoje vremeno zbog toga što sam ja reagovao na neke ovakve izjave koje on davao. I šta mislite, ko je izgubio sud? Pa ja, naravno. A znate kako je sud tumačio mene i njega na sudu? Da je on ugledni profesor, što i jeste. Mislim, nije ugledan profesor, mislim, profesor je na fakultetu. Oni su rekli, on je profesor, s obzirom da su prihvatili, onda i oni smatraju da je i ugledan profesor, i da
naša međusobna rasprava i moja reakcija na njegovo delo nije bila reakcija nekoga ko iz politike na nekoga ko daje političke izjave, nego je bila reakcija mene, groznog političara, na njega divnog profesora. I ja sam osuđen. U Vučićevoj Srbiji, Vučićevi sudovi. Bez problema. Znači, on mu dao da bude u komisiji, mislim, vlada koju je predvodio Vučić, sud te osudi i kaže, ne, ne. Znači, Dinko to što priča, prema mišljenju naše države, koju predvodi Aleksandar Vučić, ne predstavlja napad na državu, jer da predstavlja napad na državu, onda bi bio sankcionisan, nego predstavlja profesorsko mišljenje. Evo, proverite. Recite nešto protiv Dinka Gruhonjića, on će vas tužiti i sud će vas osuditi. Ja proverio video. U praksi. Isto važi i za Anu Lalić. Isto. Evo, recite joj nešto. A pritom, ajde sad i to da dodam, a ova druga strana, ta građanska opozicija, oni ih brane. Pazite, vi imate dane odbrane neodbranjivog. I vi hoćete glasove tako što branite Anu Lalić i Dinka Gruhonjića. Vi hoćete glasove tako što vaša siva eminencija, Ivan Ivanović, kaže, no ljudi više, šta smo mogli, mi smo jedni drugima dali, i ja sad idem u Telekom. I nikom ništa. Evo ti ja da smo otišli, da smo gostovali na nekoj, na Blitz televiziji. Stoji na Pink. Pa ni pa bez problema će, pa sutra će dođi na Pink. Jel neko napao Ivana Ivanovića da kaže, čekaj bre, šta je ovo? Hoće li Kesić da napravi emisiju u kome će da ismeva tog čoveka, sa pravom? Možda i hoće. Pa ja nešto verujem da neće. Ko? A bilo bi lepo kad bi teo. Je li tako? Hajde, pogledaj, vidjet ćemo. Pa hajde, mi da i pritisujemo da ste... Pa taj mora bude ismejan, ispljuvan, ponižen, prezren. Ne zato što je voditelj koji je prešao s jedne na drugu televiziju, nego zato što je dobio priliku da govori na mitingu posle masakara u Ribnikaru i Duboni Malom Orašju. Zato. Pa ko je biro? Jer, pa, mislim, i oni moraju da snose odgovornost. Jer neko je njega postavio na binu i rekao opozicionoj Srbiji, to je čuvar plamena, to je čuvar normalnosti u Srbiji, tako su nam rekli. On je tamo držao politički govor, nije nastupio kao voditelj Ivan Ivanović, nego kao gromada moralna. I evo ga sad pod skutima Vučića, kao i Milica Zavetnica. Pa koja je razlika između Ivana Ivanovića i Milice Zavetnice onda? Dejana Blotović. Pa nema, to vam isti, samo je pitanje u novčanim iznosima koji su dobili. Samo je pitanje, što će Ivan Ivanović vjerojatno da dobije više od ovih? Jer i veću vrednost donosi. Relativizacija stanja u zemlji, vam je najveća kroz to. Drugo... To je u stvari smirivanje tenzije, ono što je onda Đilas radi. Tako je, smirivanje tenzije. Gospodin Đilas. Pa vi imate da se čovjek još išora dodatno, da iskoristim tu reč, prema novoj televiziji i kaže... Blic mi je dao više prostora. Pa čekaj, dojuče ste govorili da je Nova televizija slobodna televizija. Kako možda budeš slobodniji od slobodne televizije? Kako može neko ti da više prostora ako je već bilo slobodno? Šta će značiti više prostora na Blicu? Vamo si na novoj, kako se zove, ismevao Vučića, sad ćeš da ismevaš i opoziciju i Vučića, ali tako? I onda sve manje Vučića, sve više opoziciju i dobit ćemo veću slobodu izražavanja. Či to da bude? Hoću kažem da je to sve deo jedne iste priče. Potpuno iste. I Dinko Gruhonjić, i Ana Lalić, i Ivan Ivanović, i neoglašavanje Srpske pravoslavne crkve, i zavetnici. Sve to deo istog jednog procesa. Vrlo pogubnog povod društva. Vrlo pogubnog. Relativizacije, skletanja pažnje sa realnih problema, okretanje glave od crnjih iskušenja koje kao društvo imamo i prebacivanje stvari na onaj deo terena koji direktno odgovara krvnicima i zlikovcima ovoga naroda. Kad smo kod krvnika i zlikovaca, mi smo imali pre mjeseci nešto dana ultimatum kakav su nam je dala Austro-Ugarska, na koji nikada nećemo pristati, nikada to nećemo prihvatiti, to su bile izjave u pitanju izveštaj Evropske komisije. Znači, to je ovde predstavljeno kao ultimatum pre meseci i po dana. Da bi
malo posle toga, pre nekih 10-15 dana, Vučić rekao, pristajemo na sve. Šta se promenilo za tako kratko vreme da smo od nečega što je ultimatum, maltene, do nekle objava rata, kako su to predstavljali, na, pre svega na Pinku i na Happy, verujem, i na svim ostalim televizijama, došli do ovoga, pristajemo na sve preporuke od DHR. Pa, prvo nije pristato tu ni na šta, to je jedna, onako... Govorimo o izjavama. U nizu, pa, mislim, Vučićevi izjave, što je... Što bi rekao je Richard Grenell, koga Vučić plaća, pa onda je izašao jednom i rekao, ljudi, to što Vučić govori za srpske medije, mi ne komentarišemo. Dakle, to je, mislim, opšti stav čitave međunarodne zajednice jeste da ono što Vučić govori nama kao naciji dok se besomučno obraća, to se ne uzima kao za ozbiljno ili za bilo šta relevantno. Mislim, meni je glupo da ponavljam više puta, nema tu nikakvih ultimatuma, nema tu nikakvih iznenađenja. Sve ovo vezano za beogradske izbore je isplanirano i dogovoreno još pre raspisivanja izbora. Ja kod tebe najmanje 3 ili 4 puta o tome govorio, od toga sam 2 puta govorio pre održavanja izbora 17. decembra. Da. Dakle, ovo je dogovor za ponavljanje izbora da bi se beogradskom kampanjom prekrile sve ove teme o kojima smo pričali u prvom delu emisije. Jer vi ćete sada imati pik beogradske kampanje u momentu kada se bude formirala vlast u Srbiji i kada bude bilo prvih 100 dana vlasti. Možete pogledati istorijsku retrospektivu. Uvek se najgore, najteže i najpogubnije odluke donose u tom prvom periodu. Nikad se on ne donosi na kraju mandata, nego uvek na početku. I u tih prvih 100 dana, dok se bude vodila beogradska kampanja, pa se onda bude nastavila lokalna kampanja u ostatku zemlje i tako dalje, dok se bude oko toga pričalo, mi ćemo imati da će vlada doneti niz stvari koje će biti sa dalekosežnim efektima po nas kao društvo i naciju. Jedan deo je ovo oko Kosova. Pritom, Savet Evrope nije jedina stvar koja nas čeka. Uspostavljanje diplomatskih odnosa u formi nekakvih kancelarija za vezu će biti još jedna stvar. Pričamo o ambasadi Kosova. Ambasadi Kosova u Beogradu i ambasadi Srbije u Prištini. Koja se neće zvati tako, ali će biti uspostavljene na potpunom principima diplomatskih odnosa dve nezavisne države. Biće drugačije nazvano, ali to kažu isto, samo drugo pakovanje, ali tako? Takva stvar, na primjer, oko Kosova će biti još... Pa to je kao ono što mi pričamo, Beograd i Priština, a Kosovo kažu Kosovo i Srbije pregovori. Tako je. Sad će samo da se to zaokruži u cijelinu. Pa onda ćete imati nastavak Rio Tinta. Pa ćete imati skidanje moratorijuma na izgradnju nuklearnih elektrana. A to će posledično da znači i ukidanje moratorijuma na izgradnju postrojenja za preradu i odlaganje nuklearnog otpada. Jer je to jedan od veoma bitnijih biznisa... Jer onaj ko pohranjuje kod sebe nuklearni otpad, taj može da zaradi puno para. A pošto je Vučić uvek malo para, on će uzeti i od toga. A već imate oko Bora, oko Majdanpeka i tih krajeva, tu će da bude odlaganje nuklearnog otpada. Znači, čijeg otpada? Iz čitave Evrope. Jer je to najskuplja stvar. Šta ovde pravi deponiju? Tako je. I sad će ići se i u tom pravcu. Nama će pričati da će u stvari da nam grade nuklearne elektrane, kao što su u jednom periodu pričali, pa to će Rusi da dođu. Pa ja kad sam to napadao u nekom ranijem periodu, pa i ove kod tebe u emisiji, uvek je bila priča, ma, Rusi će nam graditi. Jer kao to je, on ba zna da je to šta bratski. Šta je to onda? Bratski? Pa, mislim, svaki argument ovde šta god kažete, kad kažu ne, iza toga stoje Rusi, odma pada argument. Pa jeste primetili, svaka baraba otrči u Moskvu i kao vraća se odande, evo, kao, tamo su mi rekli nešto, znaš, onda da, to ne znači da, poručio, da. Da ne znači da radi tajni nešto plan, loše, da. A to je, mislim, to je ta stara igra isto službe, mislim, i taj da se razumemo. Ali mislim da prolazi više. Nuklearna deponija, to je jedan od planova. E, sve to treba da se brzo izvede. Beogradski izbor je idealna pokrivalica, idealna. Zato su i organizovani. Drugi razlog zašto su organizovani, na način na koji su organizovani, a da se dešimo time dok... Pa tako je, pa da se bavimo time, da kažemo sad ćemo da ga razvijemo, da ga pobedimo, ovo dok on radi ovo u pozadini. Mislim, to je razlog. Da, ko ovo dok izdaje Kosovo, branimo Vojvodinu. Tako je, to vam je unapred planirano, jer on zna svoj hodogram. Mi ne znamo šta je on sve obećao, a on zna. I onda on
pravi preduslove da tačno zna u martu mi dolazi ovo, ali ja ću u mart da pokrijem beogradskim izborima. U maju mi dolazi ovo, ta će da bude ključna kampanja, ta će možda se tučemo na ulici, ta će da bude ko zna šta, mislim, ne možemo mi ni da pretpostavimo na što je on sve spreman da bi prikrio ovo što treba da prikrije. Da gurne u drugi plan, da gurne u zapećak i tako dalje i tako dalje. Drugi razlog zašto se organizuju izbori na ovaj način je dogovor da kohabitacija između Vučića i prozapadne opozicije nastavi da traje. Ja to pričao 2 meseca pre izbora. Da li sam ja kod tebe u emisiju došao, pa nek neko nađe, nek odgleda u novembru mesecu, rekao sam, ajde bit ću bezobrazan, rekao, pa ću vam reći šta će Vučić da kaže uveče u izbornoj noći, nema većinu, opozicija treba da sastavi, a onda neće dati da se ta većina napravi. Zašto? Da bi se ponavljali izbori, zašto? Da bi se nastavila kohabitacija. Od septembra meseca prošle godine... Dani ne znaju da je opozicija na vlasti u Beogradu. Tako je, od septembra meseca prošle godine, zaključno s današnjim danom, pa izbori kad budu 2. juna, pa dok se formira nova većina, što će biti krajem ako leta... Ako se ne budu ponavljali izbori zbog nepravilnosti... Tako je, a najmanje, znači da se ništa ne ponavlja tamo negde do kraja avgusta, dakle čitavi godinu dana, grad Beograd je vodilo 5 ljudi, jedina vlast, sve u tih 5 ljudi, gradonačelnik, veće i skupština, od kad je raspuštena prošle godine krajem septembra, su 2 naprednjaka, 2 Srbija protiv nasilja i 1 socijalista. Budžet grada Beograda je 1.200.000.000 evra. 1.200.000.000 evra je prešlo preko prstiju tih 5 ljudi za tih godinu dana. Meni nekako deluje da se tu dosta lizali prsti. Pa ne bi oni to. I primetite još jednu stvar. Od kada se formirao privremeni organ u Beogradu... Baš nemate poverenja u našu opoziciju. Jeste skontali da nema više ni jedne afere u Beogradu. Sve afere u Beogradu su se dešavale pre formiranja tog privremenog organa. Od kada se formiralo ideala, sve funkcioniše. Nema nikakvih problema. Šta funkcioniše od potočak danas na autobusu? Ali nema afera. Povređene 2 žene. Pa to ne možete da prikrijete, ali nema afera. Nema ono kao ko je šta ukro, ko je neki dokument sporan. Kako više ni jedan dokument nije sporan? Kako je moguće da smo mi kao ljudi... Nema afera, hoće da grade zgradu u parku. Pa radi se, hoću da kažem, radi se s punim kapacitetom, to hoću da kažem. E sad, šta se dešava? Sad, zašto vam ja ovo kažem? Pošto sam vam pričao i prošli put i bio sam u pravu, a ne zašto sam vidovit, nego opet kažem, zašto imam čoveka s kojim komuniciram i koji mi daje dobre informacije. Radi se o jednom diplomati. Da pomognem ovima iz BIA kad tragaju. Šta je sada jedan od scenarija na kome rade? Jeste da ponovo nema većine u Beogradu. Da ponovo bude u onom, kako bi rekli, u tesnoj koži, kad dođe onaj Đole, onaj Amerikanac, pa kad mu kaže Šojić, znaš, ima u preduzeći jedna budala koja koči. Da ponovo bude jedna budala koja koči, da nema većine, i da se onda dođe do sledećeg zaključka. Nećemo da Beograđani budu taoci više nekog Nestorovića ili nekog takvog, mi ćemo zajedno zvanično. Nego će se napraviti komunalna koalicija. Komunalna? Komunalna, pa za kao rešava komunalne pitanja. Kao nije to politička koalicija. I da bi još bilo, da tako kažem, zagužvanije, bit će ekspertska vlast. Aha. I onda će da oni imenuju eksperte. Profesor doktor Petar Petrović. Primarius Marko Marković. Znači, da mi nećemo znati, mi ćemo gledati u eksperte, sad mi nećemo znati da li je on prijatelj s ovim, s onim, koga imenova, kolika je kvota bila od jednog, koliko od drugoga. Koji procenat, kome. Tako je. I šta je dogovor? Ako im prođe. Dogovor je sledeći. Da ekspertska vlada u Beogradu sprovede EKSPO do kraja, zajedno sa republičkom vladom. I da tu nema problema. Da to legne i da 18... Stadion i ovo ostalo. Sve, sve. To je sve deo EKSPO. Znači da to legne i da mi onda niko nije kriv pri tom jer EKSPO... Mi ja gledamo 4 puta skuplji stadion. Ali eksperti će da ga sprovedu. Da mi objasne da treba 4 puta skuplji. Pa primarius doktor ili DRMR i ostalo će ti objasniti. To je plan. I da onda mi svi gledamo u eksperte i da opet Vučić i ovi nisu ništa krivi. Oni će i dalje da pričaju, da donose transparente u Skupštinu, jer kao što su i ovi izbori isto imali za cilj,
da politiku sa ulice gde Vučiću ne odgovara vrate u strogo kontrolisane skupštinske uslove. I vi onda kad na ulici ste imali 30, 40, 100 hiljada ljudi, to je opasno za Vučića. Kad imate 250 poslanika, od kojih je 60 poslanika opozicije, koji na svaku sednicu Skupštine donose transparent i jedina je akcija doneseš transparent u Skupštinu. Pa to su vam strogo kontrolisani uslovi. To radite šta hoćete, ali u svoja četiri zida. Dakle, oni rade u svoja četiri zida tamo, zatvorio je, dakle, politiku u Skupštinu. E, još je ostalo ovo u Beogradu da zatvori kroz eksperte i komunalnu koaliciju. I nećemo da nas ucenjuje Nestorović ili neko takav, nego sad ovo radimo. Zato se je trebao period privikavanja ovih godinu dana na kohabitaciju i da narod kaže, ba dajte, nemojte više da idemo na izbore, daj, ajde, bilo šta, samo da ne bude izbora. I isto, to će bude u leto. Isto to da budete, znači, u leto, zna, vi na moru, na Adici, Galiji, oni tamo, 45 stepeni na polju, sad ti razmišljaš o ekspertima, o tome, ma neće reći ljudi, terajte se i vi. E, to im ideja. I opoziciji, i vlasti. Da im se narod skine s grbače, da oni mogu ljudi da nastave da rade. E, to im treba, da ne kažem šta, da ne iskoristim tu jednu srpsku reč. Uništiti im taj dogovor. A to može. Znate kako? Da opozicija pobedi. Tako što će se napraviti makar još jedna lista koja ima šanse. Ja tu vidim samo dva čoveka sa trenutno da mogu tu promenu da donesu. To su Šarović i to je Savo Manojlović. Svako iz svog razloga. Da razbije taj duopol. Da razbije taj dogovor. Da razjuri taj zmijernik. Jer ako bi se pojavili oni na izborima, onda opozicija ima šansu da ima većinu. A onda ne može niko da kaže, e, sad mi nećemo da sastavimo vlast sa većinom. Dakle, i onda pada dogovor koji je napravljen preko jedne američke nevladine organizacije koju finansiramo svi mi tako što su finansijeri te nevladine organizacije dobili ovde jedan vredan posao u Srbiji. A to je posao izgradnje solarnih elektrana u iznosu od 1 gigavata snage koji bi u normalnim okolnostima trebao zajedno sa ovim baterijskim sistemima da košta 700 miliona evra, koštaće najmanje 1,5 milijarde, ako ne i 2. E, ta razlika od stvarne cene do onoga što ćemo mi kao građani da platimo, to ide... 2 milijarde i to da platimo. Pa ja verujem da će izaći... Znači, stadion milijardu, to dve... Ja verujem da će to da izađe na 2 milijarde. I od te razlike se plaćaju lobiranja. Ne govori Hil za džabe da je Vučić divan. Ne govori Hil za džabe da je Marko Đurić najbolje što postoji za Srbiju. Ne govori Rada Trajković isto to za Marka Đurića džabe. Pazite, Hil, Rada Trajković govore isto za Marka Đurića. Najbolji odnosi Srbije i Amerike od kada, ono, kad postoje odnosi. Marko Đurić obezbedio. To je rekao Hil. Kakav Pupin, kakav Udovic. To je rekao Hil, to je rekla Rada Trajković. Rada Trajković je čak rekla, kad smo mi svi pustili one slike njega sa Radojičićem i njega sa Svećijom, ovim ministrom policije na Kosovu, Rada Trajković izašla i rekla da... Ček, zar nije to pustio Parezanović? Rada Trajković je rekla... Braneći svoju fotelju. E, pa Rada Trajković je rekla da to mi svi zajedno sa našom BIA-om i sa kosovskom službom bezbednosti da rušimo divnog Marka Đurića. Samo vam govorim kako se izmigolje ti koji to govore... Znači, ono je stara slika. Na onoj slici, koliko sam video, on još ima kosu crnu, nije osedeo. Istina, istina. Sve to stoji. Restoran Kovač, mislim da je u pitanju. Sve to stoji. Samo što je rad raznih ovde lobističkih grupa plaćen našim parama. Čekaj, ja sam mislio da je to pušteno da onaj bio direktor BIA, kao što smo najavili pre godinu dana, da ovi tako gore brane svoja radna mesta. Da, ali sad postoji novi plan za Marka Đurića. Znači, plan za Marka Đurića, pošto je propala ona priča, jer se Vučić prepo da postavi nekog potpuno nezavisnog, onog Amerikanca koji je trebao da dođe, mislim, našeg čoveka iz Amerike, sad je bila nova ideja da premijer bude Đurić. I još uvek to nije stvar od koje je odustao. Vučić neće da mu premijer bude Đurić. Zašto? Pa zato što je Vučevića gledao ovde, on mu je tu sve vreme. A Đurić je 4 godine bio van roditeljskog nadzora. Jer u Americi ne može BIA da te prati, jer u Americi imaš kontra obaveštenu zaštitu i nema ko da te prati, jel tako? Otko zna Vučić s kime se Đurić ove 4 godine tamo viđao? Otko zna Vučić ko je Đurić ubedio da bi on mogao bude naredni lider Srbije? Jel tako? A Đurić ima dobar pedigre, deda Najdan Pašić, drugi deda, narodni heroj, jedna baka,
Jevrejka, drugog, znači sve, da kažem, pedigre, idealan. Je li tako? Pa Vučić je zato da... Ima i karakteristike srpskog premijera. Nije pustio... Podseća ovako na premijerku do sadašnju. Tako je, sve što je pušteno protiv Đurića, ranije protiv Stefanovića, ili protiv bilo koga drugoga, je puštao sve lično Aleksandar Vučić. To je njegov obračun sa svojim ljudima. Jer on ne želi nikoga ko može bilo šta da uradi mimo njega. Bez obzira kako mi gledamo Marka Đurića, on bi možda i nešto i mogao. Zbog pedigreja, zbog određenih korelacija na koje ovaj ne može da utiče. Zato i sve afere koje nam se otvaraju, sem ovo sad u Beogradu gde nema afera, otkad je legli dogovori, afere nestale. Kad bude došla ekspertska vlast, ne daj Bože, ako se tako uspostavi taj duopol, onda istorija će biti afera u Beogradu. To će biti vlast sa najmanje afera u istoriji, ali od 18 milijardi koliko se planira da se ukrade u Expo-u, 5-6 milijardi će domaći da dobiju, 5-6 milijardi će da dobiju stranci i resto će da bude za Expo. Što bi rekao Šojić, lepa računica, opa Đurđo. Eto, to sam teo da vam ispričam, dakle, da znate šta se vodi kao plan i da jedini način da im se to zezne jeste da narod masovno glasa, ali ne za manje zlo, što bi u ovom slučaju bila Srbija protiv nasilja, nego da glasa za nekoga ko zaista može da donese promenu. Ja evo ovim putem apelujem na ta dva čoveka, Manojlovića i Šarovića, da se oni uključe i pomognu da se preko Beograda, koji ipak jedan Srbija u malom, ali nije Srbija, dakle, na skoncentrisanijem prostoru, gde je zrelo da ova vlast izgubi, da se ne dozvoli da vlast, iako izgubi, da ostane na vlasti, nego da zaista izgubi i da se stvari gurnu preko ivice kada više nikakvi truli dogovori između te prozapadne opozicije i Vučića neće moći da odrade posao. Jer do sada su radili posao. I 2022. i 2023. i 2024. u ovoj prvoj polovini, ajde da 2. jun bude onaj trenutak kada plaču i u izbornom štabu SNS-a jer su izgubili i u izbornom štabu ili delu izbornog štaba Srbije protiv nasilja jer moraju da formiraju vlast bez Vučića. To bi bila jako dobra stvar i jedina spasonosna koja bi mogla da se desi. Afera generalštab nije baš da nema ni jedna, prodaja imovine, to je jedno A to nije beogradska priča, to je priča Republike. Priča Republike opet je, nalazi se u gradu Beogradu. I to na tako atraktivnoj lokaciji. Kako to vidite? U pitanju je objekat koji je bombardovan, NATO bombardovanju, pod zaštitom je države i na kraju izgleda će tu da se pravi neki tržni centri, stambeni kompleks i sl. Pa prvo ta tema... Mislim neke nakaze od građevina uopšte, to nema veze s tom lokacijom. Ta tema nije nova. Ako se sećate kada u predvečer je potpisivanje takozvanog Vašingtonskog sporazuma, je Srbiju posetio Kušner, zet od Trampa i ćerka. Pa bili su i na Hilandaru, i to se, pretpostavljam, sećate. Dobili su, da kažemo... Sećamo svega, august, u pitanju je kraj augusta 2020. Tako je. Tada je već bila priča da će Tramp da dobije zgradu generalštaba. Naravno, Trampu to nije ni iz kape ni u kapu, da se razumemo. To nije nekakva vrednost koja ima vrednost u novcu. Tu je igra druga, tu je politička ezoterija u pitanju. Mesto koje je kao takvo bilo simbol neke ranije Jugoslavije, vojska JNA koja je bila američka vojska, po njihovom šablonu pravljena, po njihovom načinu organizovana, sve je bilo kod njih, kod njih školovana. Nije bila američka, vojska JNA je bila kombinovana tradicionalnih ratova plus partizanskih načina borbe plus oficiri iz Prvog svetskog rata. Dominantno, govorimo o JNA, kada je ona postala institucija, kada je napravljena zgrada generalštaba kao takva, kao simbol te vojske, kao simbol vojske koja je po ustavu, na kojem su dosta radili Amerikanci, kao i na turskom ustavu, koja je imala pravo da izvrši državni udar. Dato je pravo to.
Govorimo o vojsci čija su dva poslednja komandanta, Mamula i Veljko Kadijević, obojica bili na West Pointu, obojica bili njihovi kadrovi. Mamula admiral odabrao Veljka Kadijevića da ga zameni, da bi, ukoliko bude bilo problema, ukoliko nešto bude bilo protiv američkih interesa u Jugoslaviji, a američki interesi su tada bili da se sačuva Jugoslavija, da mogu da izvrše državni udar. I to je bilo legitimno bi bilo da su izvršili. Znači, Veljko Kadijević izvršio, Amerikanci bi prvi podržali to. E, oni su srušili generalštab kao meru rušenja simbola svog prisustva i sada im treba novi simbol. Zato se to daje Trumpu. Vučić je samo neko ko je skretničar, ko u tome računa da dobije neki sitni interes, računa da će dobiti nekakvu podršku. Da ostane na vlasti ukoliko Trump bude pobedio. To je njegova računica. Možda i u pravu. Ali to nije pitanje novca. Iako nama prvo na pamet pada to. Ne. To je pitanje simbola. A to je bio simbol. I ranijeg odnosa Vojske Amerike i JNA i kasnije bombardovanja. Koliko sam ja čuo iz nekih mojih izvora da je bombardovanje generalštaba bila odmazda za to što je JNA i oficiri naredili rušenje aerodroma Željava kod Bihaća. Jer je to bio NATO aerodrom koji njima bila bitna baza. Direktno su naši naredili da se on sruši i on je krajnje neupotrebljiv. A bio pravljen po njihovom standardu. Ko je naredio to rušenje? Pa, naša, mi Srbi smo ga srušili. JNA ga je srušila još dok je bila u snazi. To je još Adžić dok je. Tako je. Pa Kadijević, Adžić koji je već uradio, ne znam tačno. Ali da je to kasnije, dakle, odmazda bila za to. Sad su to simboli, vi morate znati da se politika ne vodi samo zbog para. Znači, vodi se zbog resursa i zbog simbola. Resursi su racionalna crta, simboli su iracionalna crta. To bi se zvala politička ezoterija. Podjednako su važni. Podjednako. I to kroz to trebate da posmatrate. I nije džabe toj temi generalštaba i New York Times posvetio pažnju i mnogi drugi, Bloomberg. Ozbiljni Bloomberg i ostalo, ozbiljni listovi svetski. Znate, jel mislite da je nekom toliko bitna tema jedne srušene zgrade u centru Beograda? Pa nije. Ali zbog ukupnog priče je to važno. E, tu su vam sad igre. To se zove igre prestola, igre moći. Raznih interesnih grupa. Jer nije ni Amerika samo Amerika. Vi tu imate više krugova koji tamo postoje. Niti je Rusija samo Rusija. Mi svi Rusiju gledamo kroz Putina, pa mislim, Putin je jedan od. Znači, uvek vi imate borbe unutar, borbe elita i tako dalje. Znači, i to kad razmišljamo mi o strategijama kako rušiti sad jednog Vučića koji u maniru zveri instinktima gleda da se održi. Pa onda daje i Bajdenu ovih milijardu evra, ovo što sam vam pričao za solarnu elektranu. To je sve dato Bajdenovim finansijerima. Sve. Cela priča o obnovljivim izvorima energije, zelenoj tranziciji, vode demokrate američke. I mi biramo strateškog partnera koji nam ne treba, za projekat koji nam ne treba, kao takav, biramo Hyundai, južnokorejsku firmu, ali Hyundai iz Amerike. Da, ali Dok Won? Gde bi istovremeno vratili deo dugova koje Dok Won napravio u Americi, sa jedne strane, i sa druge strane da bi se plaćala kampanja. Ne dugo, nego morat ćemo, čovek je Dok Won je pobegao u Srbiju sa parama, traže pare nazad, da se vrati, u pitanju su milijarde evra. Tako je, ovde je oprao deo para. Znači, i te teme isto nema nigde. Pa, ima, samo treba čitati, kad se pojavi... Ima u crnogorskim medijima. E, kad se pojavi u medijima, na primer, pored mitskog bića Andrej, Andrej Dok Won su mitska bića, ono za sve. Tako je, ali i nova mitska bića su se pojavila bitna za cijelu ovu priču. Oskar i takođe jedno isto vrlo čudno ime, Nikola P. Ko bi mogao biti? Ko bi mogao bude Andrej, Nikola P, Oskar, glavni šef i ostalo. To je povezano. I koliko sad treba da se vrati Korejancima? Pa to se još radi veštačenje.
jer nije sve kod nas. Mi ćemo vratimo naš deo, je li tako? Koliko je dok on ovde oprao, kako se niko ne zapita da je čovek pobegao sa desetinama milijardi evra, ima 200 zemalja na svetu i on pobegne baš u Srbiju i to na Dedinje. I to pored ovog direktora policije. Pa dobro, šta ćeš, čovek je, se tu osjećao najsigurniji. Od celog sveta. Pa, očigledno. Sa desetinama milijardi evra. A onda ga naši kidnapuju pa ga prebace u Crnu Goru da bi ga tamo uhapsili da ne bi bilo da je uhapšen ovde. I da bi ujedno napravili problem i Spajiću, koji je imao kontakte sa njime, naravno, pretpostavljam i poslovne i svake druge, ali je ideja bila da se potpuno izmesti problem iz Srbije. Kidnapovan čovek iz Beograda, gde je bio čuvan od naših struktura, taj De Kvon, prebačen u Crnu Goru da bi tamo bio uhapšen. Ali, mislim, to su vam te igre, igrice i to, ali to, kako vam kažem... Pa da, ali sad mi treba platiti. Oni su uzeli para, sad će građani platiti. Najveći problem je što mi plaćamo ceh svega toga. I rešenje tog problema je onda, mislim, deo rešenja, nikad ne može celo, ali šteta kad se napravi, saniranje štete je uvek saniranje samo dela štete, nikad ne može cela da bude sanirana, je da mi sve te, i onoga ko se krije iza imena Andrej, i onoga ko se krije iza imena Nikola P, i onoga ko se krije iza Oskara, i onoga ko se krije iza Eda, i Markosa, i svih drugih, oni svi zajedno moraju da budu u jednom trenutku kada ova vlast bude pala, a prilika je sad i u Beogradu, i to da se razumemo. Znači, nije nemoguće da se desi kombinacija u Beogradu koja će srušiti, rekao sam, da plače i Vučić u svom izbornom štabu i Srbija protiv nasilja u svom. Kao u Crnoj Gori što je bilo. Pa u Crnoj Gori ne zna se da li je tužniji bio Milo kad je morao da saopšti da izgubio, ili ovi naši Mandić i ova ekipa kad su saznali da moraju da prave vlast novu. Sećate avgusta meseca. Pa ja tužnije ljude nisam vidio, jedni i drugi su bili nesrećni. Milo... Oni su se navikli da budu u opoziciji. Pa tako je, pa i dogovorili sve bili. I neko im kaže, ej, ljudi, sad ipak morate da vladate. E, to treba raditi na tome. Ali sad će pokušati da obore tu vlast. Pa dobro, radi se na tome, od kada se napravila, radi se da se ruši. Ali je ipak se nije vratilo na staro, niti može da se vrati na staro. Sad su Knežević i Andrej, koga Micko biće, postali mnogo dobri drugari. Kako ne, kako uvek imaju nekoga, ali je toliko sad situacija se usložnila, Crna Gora je dobila svoj višepartizam u pravom smislu te reči i onda svaka kombinacija, ovaj napravi s Kneževićem, vamo se napravi druga varijanta, znači više ne mogu da kontrolišu. Kako vi samo možete da kontrolišete situaciju? Pa kao sad u Srbiji. Prvo dok ste imali samo Vučića, ali onda je narod rekao, pa nećemo Vučića. Onda počela se stvara opoziciona klima. Počelo to da se, da kažem, izjednačava. Onda su rekli, vidi Vučiću, ne možeš samo ti, nego sad ćeš ti da određuješ ko je patriota i ko je zaštitnik države, a ova druga ekipa će da određuje ko je opozicija. I sada svaki dan imate spisak. Vučić izađe i kaže, zaštitnici naroda i države su ja, misleći na sebe, Milica Zavetnica, Milan Stamatović, Dejan Bulatović, samo dopisuje. Boško Obradović. Boško Obradović, Ivan Ivanović, sad ovaj će vratno da postane ovaj voditelj. Dakle, samo dopisuje. A sa druge strane, Đilas diktira koja je opozicija. Onda Đilas kaže, opozicija smo mi i na spisak opozicije dodajemo još i ove. I onda mi kažemo, čekaj, gde smo mi drugi tu? Ti nisi ni opozicija, ni zaštitnik države. Ja nisam ni opozicija, ni zaštitnik države. Savo Manolović nije ni opozicija, ni zaštitnik države. Nemanja Šarović nije ni opozicija, ni zaštitnik države. Najveći deo naroda ovde nije ni opozicija, ni zaštitnik države. Jer se nismo našli na spisku ni Đilasovom, ni Vučićevom. Isto zanimljivo, nema nas ni u ovim medijima, ni u ovim medijima. Ne postojimo. A me niko nije zvao godinu dana. Pa ne postojimo, čovječ. Oni uzmu isečke tvoje emisije i to je vest danima. Tebe niko ne spominje. Profesor Davor Kalajžić, uhapsi, uradi jedinu normalnu stvar koju je mogao. Uhapsi naprednjake. Uhapsi ih. Kaže ljudi, evo ja vas sad hapsim. Jeste kriminalci, jer radite krivično delo, ja imam obavezu da vas sprečim u vršenju krivičnog dela. Znači, genijalna postavka. Tri dana mediji ovi opozicioni, kao navodno nezavisni, ili što bi rekao Ivan Ivanović, ipak ne baš nezavisni, jer više prostora ima kod Vučića nego na Novoj. Citiram Ivana Ivanovića, dakle, da ne bude da ja to tvrdim, jer ne znam, nisam nikad bio, pa ne mogu da proverim. kaže, kako se zove, tri dana im je vest Kalajžić, profesor.
ni jednom momentu nisu pomenuli da to nije neki tamo anonimus, nego čovek koji se vrlo puno bori za zaštitu Kosova, za nacionalni interes, da je čovjek bio diplomata, da on, ništa o njemu. Nego otprilike kao neki tamo čovjek. Građanin, da. A ja sad postavljam pitanje. Pa pošto Srbija protiv nasilja, to je moćna koalicija, pobeđuju, a kako oni sad nisu rekli, ajde u svakoj zgradi vršite građansko hapšenje? Što nisu pozvali svoje aktiviste na to? Pa Vučić bi se naljutio. Pa očigledno. Jer se naljutio na profesora Kalažića i sada će profesor Kalažić da odgovara, kao što su odgovarali oni studenti koji su došli na poziv Srbije protiv nasilja. Na direktni poziv. A oni što nisu znali da je dogovor. I oni došli ljudi da se bore, jer su rekli idemo do kraja. Oni su sada odgovaraju i krivično i ovaj, kako se zove, zato prekršeno. Zato onoga studenta što je došao štrajkuje glađu i hteo ispred, zato što nije skapirao da je štrajk glađu je to fora, da je pa to da, oni rekli zamlaćivanje. I onda oni gledali kako da ga otere, on dečko stvarno... Da, pa sve su radili da ga otere, sećam se toga. Pa pazite, evo sad Kalažić, profesor će da odgovara zato što je radio nešto protiv naprednjaka. Ovi ga nisu branili, ovi su rekli, vidi, super, mi ćemo to da iskoristimo, da dobijemo neke glasove. Zlatanović, čovjek bio u zatvoru, ili radio protiv naprednjaka, ovi rekli, super, iška, razumeš. Za Brkića rekli da je Vučićev. Za Brkića da je Vučićev, čovjek bio u zatvoru, evo, kaže, on je Vučićev. Nema suđenje, da... Studente koje su sami pozvali, kad su ovi uhapsili, prekršeno odgovaraju, rekli, baš nas briga. I sad šta sad ispada? Da će oni da dođu na vlast kao eksperti, zajedno s ovim drugim ekspertima na prednjačkim, a mi treba da dobijemo prekršene prijave, izvršenja, da nas... Ja, tužbe. Tužbe, da nas Dinko Gruhonjić, tebe, ovaj, mene, onaj, ovaj da ide u zatvor, studenti da imaju krivične prijave da možda ide u zatvor, a oni na vlast. Pa ne može. Pa da se razumemo, neće moći. I još da mi objasne, da kažu... A mi sad nastupamo... E, sad je opet Boška opozicije. Pa da, pa ne sad, pa Đinđo. Došlo je do nacionalnog razilaženja između Boška i Zavetnice, i sad je opozicija prihvatila kao ipak je Boško evo sad opozicija, ja, nije ako više. Sam ja dobro razumeo, evo sad, ja sam pažljivo slušao, ja sad to kao čovjek koji pažljivo slušam i pokušavam da građanima i narodu prenesem to što sam pažljivo slušao. Vučić kaže Milica Zavetnica je zaštitnica države, a Đilas kaže Boško je opozicija. I sad ispada da će beogradske izbore da reši sudar Milice Zavetnice i Boška. A još se bilbordi nisu osušili na ovim, kak se zove... Oni što nisu plaćeni. Što nisu plaćeni, do duše, ali se još stoje gde su Milica i Boško nacionalno okupljanje, kao gde su zajedno rušili i Vučića i Đilasa. Ako se sećate dobro te priče. Ali pazite, ja sam čuo to. Slušao sam pažljivo. Vučić kaže Milice... Koliko tale... sam pričao o svemu tome... Molim? Koliko sam pričao o svemu tome ovde u emisijama i moji sagovornici evo vam sada. Iznosili činjenice o svemu tome... Hoće li sada Đilas da ispromoviše da su Dveri opozicija? Hoće. Hoće li Vučić da nas ubedi da je Milica zaštitica države? Hoće. Da li će sada Dveri i Zavetnici da budu sučeljeni? Hoće. Da li to donosi promenu u Beogradu? Ne donosi. Da li je cilj promena? Pa da li je cilj promena u Beogradu? Pa nije. Pa da li je cilj u Beogradu... Sjećate vi njihovih izjava? Ona je izjavila mi smo prava, jedina prava opozicija i to, i onda ono dan kasnije ušla u dil sa njima, zvanično. Ja mislim da su u dilu od početka, ali dobro. A Boško je izjavio bez nas se više neće formirati vlast, mi smo dvocifren iznos i to prošli izbori nema nigde. A ne, evo ga u opoziciji, sad je Đilas izdiktirao da je opozicija. Da li razumeš? Mislim, evo, ovo vam je diktira, vama ovi diktiraju ovo. I još se pozivaju ovi, kažu, kao Đinđići su. Pa si Đinđić je okupio sve moguće. Ako biste gledali manir Đinđića, pa Milošević je rušio njegov načelnik generalštaba, njegov gradonačelnik Beograda i njegov ministar iz vlade. Znači, Dušan Mihajlović, Perišić i Nebojša Čović. To bi bilo kao kad Britanci, bi sad... Britanci, da kažemo. Molim? Britanci, da kažemo. Pa da, a to bi kao kad bi sad na ovoj strani opozicije odjednom bili Šapić, Gašić i, ne znam, još neko nađemo, još nekog da... To je bila opozicija tada, to je Đinđić okupio. Pragmatično, on je rekao, vidi svako, mi ćemo da oborimo. Mi sad ovde imamo, ne da nemamo Šapića, Gašića ili tog, mi sad imamo da Đilas tvrdi da su Boris Tadić i Boško Obradović da obore Vučića. To sam ja čuo. Ali opozicija nije Savo Manojlović i opozicija nije Nemanja Šarović. To nikad nisam čuo. Nisi ti opozicija, tebe ne spominju. Mene ne spominju. Mi nismo opozicija. Ja ne postojim. Mi ne postojimo.
Jel se slažete za taj duopol ljudi kako funkcioniš? I imate još jednu stvar. Nestorović, koji svima odgovara. Zašto Nestorović svima odgovara? Pa on pravi jalovu snagu. On okuplja nacionalne, koji treba da budu, da tako kažem, blindirani i zatvoreni da slučajno nešto ne urade. I onda će da služi kao izgovor za dogovore. I onda ćemo, nama će da bude gurnut Nestorović, da mi buljimo u njega, Pavića, njihove tuče, rasprave, jer naredna će verovatno bude tuča između Nestorovića i Pavića. To je, računajte, evo, da tu su dani u pitanju kada će to, taj obračun da bude. Ne, evo, Pavić je bio ovde gost u emisiji, rekao je da su to gluposti, to su već stavili. Pa, dobro, to bilo je gluposti, bili su i sedmorica. To je bilo pre nedlju dana. Bili su i sedmorica najjačih na svetu, pa se pobili. Znači, i to očekujem. Ali mi ćemo da gledamo Nestorovića, a izaće da bude dogovor o komunalnoj koaliciji. A sad ja kad ovo, a sad ja ovo kad pričam... Karović mora narod nečim da se zabavlja, ono, ocepljanje Vojvodine, pa jeste, ali ajde autošovinizam, to, ali ajde da im to Rusija, Avdijevka, mora nešto da se baca narodu, neka prašina u oči dok se, ne znam sad, nešto... Dok se izdaje Kosovo i dok se deli lovo u Beogradu. Pa da. Mora narod nečim da se zabavlja. Valjda narod ne treba da bude naivan do kraja. Ali narod to bolje prihvata. Pa ja znam šta narod najbolje prihvata, to stoji. Ali znate, ovako, ako ih mi budemo... Znate, pazi, ja poznam... Ja, moj kolega je jako lepo rekao, srpski narod treba gledati kroz to u što investira. I to nije loše. Ja ga pitam, na što miš u što investira? Pa kaže, Srbi najčešće i najviše love ne daje ni u humanitarne svrhe, ni u crkvu, ni u nebitno koji neki projekat, nešto, nego u sise pevačice. I to je tako. Ima i toga, ali... S obzirom da znamo koliko oba ova tabora, koja treba da nateramo 2. juna, da plaču jedni i drugi, ponavljam, kao što su Milo i Mandić plakali... S ovim ljudima koji najviše investiraju u sise pevačice. Pa, zna taj narod da se preokrene, taj narod je, mi smo narod krajnosti. Ali kad mu objasniš nešto na jedan način, evo na koji radimo ti i ja, pouzdano znam da nerviramo i ove, i ove, i to mi je jako drago. Iako lično i ti ja imamo štetu od toga što nerviramo i ovoga, i ovoga, i crnu i žutu verziju, kako god znači, ali to treba raditi. Jer znate, jer ako im pokvarimo ponovo plan, to onda opet moraju godinama da se namještaju do ovo, a više nemaju godine. 2012. su imali godine za pozicioniranje. Sada nemaju. Neće Vučić pasti ove godine. Ključna godina je 2026. Ključno. Iz mnoštvo razloga. Ističe mandat, problem je kako napraviti novu realnost, znate, problem je naći... Znate, ali mogu padne i prošle godine, nikad se ne može znati nepredviđene okolnosti. Zamislite da, na primjer, na tom mitingu, da nisu bili govornici, ti koji su bili, jednog ste imenovali, i to, nego da su bili neki drugi govornici. To stoji. Moglo je. Zamislite da kolona od 200.000, ja mislim i 250.000 ljudi, nigde, nego na da je otišla Pink. U Pink, tako da je. Nije otišla u nigde. E, znači, tu i slučaj, i okolnosti ponekad mogu da promene. To stoji. Znači, to je jedna stvar šta je neko planirao, druga je stvar šta može. Evo, ja sam inženjer, zato ja postavljam stvari, znate šta je u inženjerstvu jedna od ključnih stvari? Uvek se planira spram najgoreg mogućeg slučaja. Pa ako prođe najgori slučaj, sve bolje od toga će proći, jel tako? I onda pravimo projekciju na najgori slučaj, 2026. odnosno kraja 2026. Umeđu vremenu treba da radimo da se desi da uvedemo vlast u nešto što bi se zvala spirala smrti. Znate šta je spirala smrti? Kad, na primjer, avion napravi pogrešan manevar i uđe tako da nikakav motor ne može da ga iščupa, bez obzira što je dobar, jak motor, ne može da se izvuče, uhvati ga kao kovitlac, kao vir. To je spirala smrti. Vir je spirala smrti, ali može i u vazduhu. Da nateramo Vučića, koji sad trenutno, matematički gledano, ima nerešiv problem. Znači, Vučić ima više nepoznatih od broja jednačina. I sistem jednačina onda ne može da se reši. I on sad gleda da napravi od negde još neku jednačinu. Pa sad, na primjer, pokušava da spoji Nestorovića i Gajića i to, pa da to bude jedna lista da bi osigurao jedne i druge. Znači, on sad mora da namakne sebi glasova dodatnih koje je teško da može da nađe,
mora da namakne Nestoroviću da se popravi, što opet mu nije jednostavno, mora da se pobrine zajedno sa onom drugom stranom da se ne pojavi niko novi, tipa Savo, Šarović, nisu oni novi ljudi, nego sa novom energijom koja bi mogla da razdrma ovakvu učmalu scenu. Znači, Vučić ima niz nepoznatih, a nema dovoljno jednačina. On sad ubrzano radi da to... Jer znate kako, Vučić se ipak, za razliku opet od opozicije, i dok je bio opozicija, ponašao relativno razumno, u skladu svog interesa. Kada je Vučić bio opozicija, nije postojala mogućnost da se vi sa njime nešto ne dogovorite. Svako ko je hteo da se dogovori tada sa tom njegovom koalicijom 2011. je mogao. Svako. Dobro, on je hteo da dođe na vlast. On je hteo da dođe na vlast. Znači, bukvalno, čovek ode, ovaj pokojni Cvijan održi konferenciju za medije kao član vlasti, generalni sekretar predsjedništva, sutradan je u kancelariji, grli ga Vučić i kaže ovo je čovek, ovo je najbolji čovek na svetu. I ubije ga za par godina, ali u tom momentu... Dobro, nemamo dokaze da ga je... Pa dobro, mislim, ili posle toga pliva čovek zimi. Goran Knežević... I tri godine niko ne objavi. Goran Knežević izađe iz zatvora, ne ide kući, nego prvo ide na konferenciju kod Vučića, on kaže evo ga, čovek nevin bio u zatvoru. Je li tako? To je Vučić je tako to radio, zato je pobedio. On je pragmatično gledao situaciju. A ovde mi hoćemo ono što teo Đinđić da uradi 2000. godine. Đinđić je 2000. godine hteo da imenuje Dragoslava Avramovića da bude kandidat za predsednika. Jer je bilo jasno da će Milošević da izgubi od koga god. I onda je hteo da mu bude protiv kandidat Dragoslava Avramović idealno da umre još iste večeri kad pobedi. Idealno, i onda nemaš nikakav problem. Međutim, Dragoslav Avramović je bio teško bolestan, da nekad nije mogao da zadrži uriniranje i onda nije mogao da izdrži kampanju. I Koštunica je izabran kao kandidat, zašto Dragoslav Avramović nije mogao. To je promenilo tokove, ali je Đinđić imao ideju, brate, kakav crni neko ko može dugo. Problem opozicije danas, što oni nikog neće, ko ima određenu perspektivu. Za njih je najbolja varijanta, ko nema nikakvu budućnost više. Sad je Boško idealan. Idealan da bude opozicija, više nikog ne ugrožava. Znate, to je problematika. Za razliku od Vučića koji sad gleda, bez obzira na sve dogovore i ostalo, on gleda, vidi, daj ja da vidim, sad mi fali desni, sad ću da ubacim desnog, pa ću s ovim da fauliram onoga, on tako igra. A ovde svako igra za sebe i nije cilj da pobedi ekipa, nego da oni naprave isečak kako su oni dali jedan koš. Izgube 40 razlike, ali oni izvode jedan segment gde su oni dali koš i šalju nekom agentu da se prodaju. Pazite, zašto mislite da su oni izgubili? Opozicija je jako lepe pare zaradila za svoje vreme. I još veće će sada zaraditi. Sad imaju koliko? 6.000 evra po poslaniku, samo za stranke. Puta 65 poslanika, pa nije to malo, to je koliko? Pa nije, a znaš kako, ali opet kad oni gledaju... 400.000 evra svaki mesec. Pa jeste, ali kad oni gledaju da neki Nikola P, kogod on bio... Pa jeste to kad gledaju, ali pogledaj sada iz druge perspektive. Postoje opozicioni poslanici koji imaju 40-50 godina, nisu imali žiro račun. To im je prvo radno mesto. To stoji. Nemaju sekund radnog staža, ničim se nisu bavili, nikakvu školu nisu ni pokušali, neki nisu ni pokušali neku školu da završe. Pa da ne gube vreme, šta? Pa šta onda? Znači, to je njima veliki uspeh. Nisu oni izgubili ništa. Neću ja da kažem da nisi u pravu. Naprotiv, jesi, njima je ekstra. I sad će im dati, verovatno će im i to povećati na 10.000 evra. Evo sad treba još jednu stvar proveriti. Evo ja tebe pozivam kao novinara, možda i građane, da mi proverimo koji broj poslanika opozicije se stalno zaposlio u Skupštini. To bi, mislim, bio zanimljiv podatak. Dakle, od tih koliko ima poslanika opozicije, 78, znači Srbija protiv nasilja plus nas. Ne znam tačno koja opozicija to mi je. Pa dobro, oni govorili, je li Đilas izdiktirao koja opozicija? Pa, je li koristimo to? Od onoga trenutka kad je otišao na onaj doručak pomirenja... Koristimo izvore ovoga koji diktira koja opozicija i ovoga koji diktira koja je nacionalna, ti i ja smo ništa. Nije, od kada je postao dotični gospodin za Informer i dao intervju... 78 poslanika imaju. Puta 6.000 evra, to je zajedno opozicija, dobija više od pola miliona evra mesečno iz budžeta. Pa lepo su. Od tih pola miliona evra bi mogli da se finansiraju mediji, opozicioni, mogli bi da se finansiraju skupovi,
protesti, dovođenje ljudi na proteste. Nema ničeg od toga, imamo skupštinske performanse. Čak neće da puste ni medije, više im ne trebaju ni mediji koji su ih nekad podržavali. Šta će? Znači, pola miliona evra, gde završi? To je isto veliko pitanje. Ne završava u skupovima, ne završava u dovoženju ljudi, ne završava u odborima. Dobro, ko što ono štampanje onih plakata? Jedini trošak koji imaju da oštampaju plakat. Štampa, od tih pola miliona evra potroše... To je pola miliona evra, to je pola miliona evra koje dobijaju iz budžeta. Plata, meni se čini, po mojim informacijama, od 78 poslanika da je preko 50 u stalnom radnom odnosu u Skupštini. Znači da nemaju nikakav drugi posao. Nema nikakve druge karijere, nego rade u Skupštini. Puta ta plata i tako dalje, to je mnogo više novca. Znači, oni ne ulažu u opozicioni rad. Da to budemo načisto. Ne ulažu. I to im je suština. Oni stvari žive od toga. Oni žive od toga. I zato bi oni bili nesrećni da 2. juna uveče takva bude kombinatorika rezultata da Vučić ne može da sastavi većinu čak i s pomoći Nestorovića. I da moraju onda oni. Oni bi kukali, ja verujem da bi našli razlog da možda i ne sastavi. Sad zamisli da se zamere toliko svojim stranim donatorima i Vučiću. E, mi treba da ih dovedemo do toga. Crnogorski scenario je upravo bio taj da je neko prevario dogovor Vučića i Mila, odnosno Vučićevih ljudi i Mila, i da je mimo svakog plana su morali da sastave novu većinu na onaj jedan. To oni nisu planirali. Kao što je novi plan im je bio srušen, znači oni su opet uspeli... Jeste, tamo je opozicija gurala dve dnevne novine, Dan i Vijest. Tamo je opozicija imala svoje televizije, tamo je opozicija imala jake stranice, grupe, društvene mreže, imali su portal u svakoj opštini u Crnoj Gori. Znači, govorim o opštini od 3-5 hiljada ljudi. Sve istina. Nije poraditi, njihova opozicija se trudila da dođe na vlast. Pa, trudili su se da deluje da su ozbiljni. Ovde čak nemaju ni taj, ni tu želju. Jer, pazite, nama se desilo, ja to opet ponavljam, da Ivan Ivanović, koga je neko promovisao kao moralnu gromadu koja treba da se obrati na najvećem mitingu, da je prebeg u vlast. I nikom ništa. Nikom ništa. Nema nekog osvrta na to. Ništa. Kao da se to nije desilo. To se u Crnoj Gori nije dešavalo. Ali i uprkos tome, Vučićev sistem je toliko truo. Pa znate Vučića koji se plaši jednog Marka Đurića. Mislim, znate u kom je on tek haosu. Znate kako izgledaju ti dani kod njega, kad on sad razmišlja, Bože, šta li Marko Đurić može da mi uradi? Može shvatati i taj nivo problema u kojima je on. Njega jedino na vlasti održava opozicija. Bukvalno. Jedino. Opozicija koja, kada vidi model i ono što Vučiću ne odgovara, ne radi to, nego uradi sve da to se više ne ponovi. Umesto građanskih hapšenja dobijete da to nisu pozvali. Umesto protesta na ulici, nemate proteste na ulici. Nemate osude Vučića koji kaže mnogo sam dobar, zato sam izgubio Kosovo. Zato Kosovo ide u Savet Evrope. Nemate. Ali šta imate? Podrška ruskoj opoziciji. Kao sad će Srbija da pobedi i da reši probleme u Rusiji, da obori Putina i tako dalje. Imate paljenje sveća za Navaljnog. Sve ono protiv čega je ovaj narod suštinski. Imate bre više priče koje potpuno... Sastanak sa Zelenskim, slanje oružja i municije Ukrajini. Imate priče koje potpuno ne stoje. Četiri sastanka sa Zelenskim, nula sa Putinom. Ne može mala krsna da odredi izbore u Beogradu. Cela mala krsna da dođe. Celo Smederevo da dođe ne može da reši izbore u Beogradu. Ukoliko mi podignemo narod koji je već podignut. Ukoliko mi tom narodu, kao nekakva opozicija, ulijemo nadu da ćemo sigurno da ga oborimo, da ćemo ići do kraja, da nećemo otići da pružimo ruku, da smirujemo tenzije, da nećemo pričati o međunarodnoj istrazi, pa sad više niko ne spominje međunarodnu istragu izbora, da nećemo prihvatiti rezultate pokradenih izbora. Jer pazite, izbori su pokradeni, vi ste prihvatili rezultate. A sad proteste što duva tu pištaljke, što opet Vučić odgovara, jer Vučić kaže, pa pogledajte vi ove.
Jer ovo treba da vodi Srbiju. Potpisali zapisnike, ušli u Skupštinu i... E pa narod će masovno, znači celo Smederevo da Vučić dovede i da ih ovde... Narod bi opet pobedio u gradu. Ali neće pobediti ukoliko opozicija ne bude imala jasan stav. I da svi budemo videli da će ona to da sprovede. A da li ovi ljudi koji su sada sebe proglasili za jedinu opoziciju ulivaju to poverenje? Pa vidi se da ne ulivaju. Da li je njima cilj da obore Vučića? Tvrdi vam da nije. Nije. Cilj im je samo da pokažu da su malo bolji nego prošli put. Sva igra se sada vodi da uvuku nadu pod plašt jedinstvene opozicione liste sa idejom da imaju 42 do 43% glasova. Što je opet nedovoljno da bi se Vučić pobedio. A zašto je to potrebno? Pa da bi se prikazalo, evo, opozicija raste i dobijamo opoziciju koja će nekad, nije bitno kad, da nešto uradi. A da se urade procesi koji ne odgovaraju Vučiću, to se ne radi. Ne znam da ste to primetili. Srbiji nedostaje, na primjer, jedna nacionalna opcija. Ste vi možda primetili da je N1 ili Nova otvorila prostor za neku nacionalnu opciju da izađe i da kaže ljudi trebali bi da glasate za nas? Nisu otvorili. I onda imate da je Nestorović kao Pac-Man jede desni deo, protiv čega se ovi ne bune, jer njima Nestorović treba i Srbiji protiv nasilja i Vučiću. Da u izbornoj noći ponovi neću ni sa kim. Zato im treba. Zato im je trebao i ovaj izbor. Da kaže neće ni sa kim, da bi se izbori ponavljali, da bi se nastavila kohabitacija, da bi se nastavila podela love. Da, ali niko i ne priča da je opozicija na vlasti u Beogradu. Evo, ja nigde nisam, osim ovde, ja mislim da niko i ne zna da je sada Đilasovi ljudi da su na vlasti. Drugo, ja postavljam pitanje opozicije. A zašto već sada niste rekli Govorim Srbija protiv nasilja, da je najbolji kandidat za gradonačelnika Obradović i Dobrica Veselinović. A pre 3 meseca ste govorili da su to najbolji kandidati. Zašto ih se odričete? Ako ste na pre 3 meseca rekli da je to spas za Beograd, zašto ih se sada odričete? Vučić je zadržao svog kandidata. Je li tako? On je rekao Šapić je najbolji i dalje tvrdi da je Šapić najbolji. Pa mi ćemo u godinu i po dana da imamo 6 kandidata za gradonačelnika Beograda i strane opozicije i za svakog ćemo da tvrdimo da je najbolji baš taj. Kako je moguće da u 2 izborna ciklusa nemate istog kandidata? Ajde, kad je razmak bio godinu i po dana. A kako sad u 3 meseca se traži novi kandidat? Zašto nije bio onda kada je mogao da pobedi? Pa zašto nije bio cilj da se pobedi? Ja to pokušam da vam kažem. Što je dogovor da se ne pobedi? Zašto je dogovor da vlast ostane u rukama između ostalog i Vučića? A da se dele samo pare. Zato nemamo kandidata, zato nemamo jedinstvenu opoziciju, zato nemamo nekoga ko ne deli narod. Znate, zato ni neki Bodiroga nikad ne bi ni pristao da bude kandidat. Jer niko normalan se ne bi prihvatio u ovakvim okolnostima. Znate, zato nemamo na Novoj N1 i ostalo da gostuju ljudi koji mogu da spreče vlast da napravi projekat Nestorovića. Jer opet vam ponavljam, projekat Nestorović nije projekat samo vlasti, nego i vlasti i opozicije. I te iste američke duboke države koji mu kao takvi trebaju. Dobro, oni su i bili u vlasti i u opoziciji. Oni trebaju da bude odgovoran zašto nije bilo gradske vlasti i zašto je ponovo neće biti. Da bi mogla se nastaviti kohabitacija. Da bi mogla se pravi lažni dvopartijski sistem u zemlji. Da bi se tenzije smirivale tako što se podeli plen. Zato. A zašto Amerikanci? Pa, mislim, jel Nestorović je pokret, vodi Nestorović s jedne strane i Pavić s druge strane. Odakle Pavić došao? Pa bio je kod tebe u emisiji objašnjavao ove. Kako on iz Amerike došao direktno da bude savjetnik Biljani Plavšić? Šta je uradila Biljana Plavšić nakon toga što je Pavić savjetovao? Pa raskrstila sa Karadžićem, Mladićem, nazvala ih zločincima i otišla posle toga u Hag i priznala zločine koje kao takva nije počinila. Ali na bazi njenog priznanja u Hagu, nakon toga što je Pavić dobro savjetovao, a pre toga došao direktno iz Amerike da je savjetuje, pa kako je našla Biljana Plavšić Aleksandra Pavića za savjetnika? Kako ga je izabrao? Imala neki konkurs? Je bio konkurs? Pa kako se našao Pavić tamo?
Moram priznam da nisam to pitao, ali... A kako je Biljana Plavšić završila u Hagu nakon te epizode? Zašto je Biljana Plavšić otišla u Hagu? Zašto je priznala u Hagu nešto što nije radila? Zašto je na bazi tog njenog priznanja su osuđeni brojni ljudi koji su bili nevini? Stigma Srbima je stavljena između ostalog što je Biljana Plavšić priznala da je radila nešto što nije radila. A savjetnik je bio Aleksandar Pavić. Taj čovjek koji sad treba da nas odbrani od zlih Amerikanaca. Tako? Pa mislim, možda sad postoji uloga da dobro savjetuje Nestora i ostale da ostanu po strani, ne znam da. Hajde da razmišljamo i tako. Ne kažem da je to istina, ali hajde da razmišljamo da li je to mogućnost. Ja mislim da jeste. I da to moramo da sprečimo. I veći problem Srbije sada su instalaže vlasti i opozicije od samih vlasti i opozicije. Jer ako padne instalaža, onda pada njihova cela konstrukcija. To se desilo Milu. Čekajte, ako oni imaju toliko filijala svojih stranaka, kako to sve sprečiti? Pa tako što pravite, kao opet se vraća na Crnogoru. Crnogori je onaj koji je promijenio ceo tok stvari bio Dritan Abazović. Sa tri poslanika. Ili četiri. Mislim da je četiri. S četiri poslanika je promijenio cijelu priču. Cijela konfiguracija priče se promijenila zbog njega. Ovi nisu mogli da kažu nećemo da sastavimo. Ovaj nije imao dovoljno. Cijela priča se promijenila zbog četiri poslanika. U Beogradu, ako se budu pojavila četiri odbornika koji nisu pod kontrolom ni Vučića, ni ove opozicije, oni će da odrede sudbinu Beograda. Ta četiri odbornika mogu da dobiju Šarović ili Manojlović, a ako bi bili zajedno, onda bi mogli da imaju i 20. Ako bi bili odvojeno na listama, mogli bi da imaju svako minimum po četiri. Dobro, zatvoreće im sve medije, kako će dobiti? Pa po prirodi stvari bi dobili, samo kad bi se pojavili. Zato i sad sve rade da se to ne desi. Vučić zabrane njegove, Đilas njegove. Zato sad sve rade da se ne desi. Nema tu zavrtanja, jer narod bi onda to tražio. A ne možete da zavrnete jer morate da ispoštujete preporuke ODHR-a, da date svima isti medijski tretman. Sad će morati to da bude. Makar u izbornoj kampanji. A teme koje Vučić nameće, kako bi mu opozicija pomogla da se naprave opet pata karte, će biti da se u Beogradu brani Kosovo, Vojvodina, crkva i ostalo, i u tome ne može da mu pariraju... Da, kad se bankomat u Prištini, u Prizren vrati. Tako, znači, a u tome ne mogu da mu pariraju ovi Đilas i ekipa. Jeste videli to za bankomat? A vidio sam ispred, znači, mi smo državu sveli na kontejner ispred administrativnog prelaza. E, ali da se vratim novo, na tim... Tamo gde je srpski bankomat, tu je srpska zemlja. Na tim temama ne može da mu parira Marinika Tepić. Jeste vidio onaj pokretni bankomat? Ma sve sam vidio, to je, mislim, kad krenete pogrešnim putem. Ali opet kažem, na svim tim temama ne može Đilas da mu parira. Ne može Marinika Tepić da parira. Ne može niko od njih. A može Šarović. Na temama građanskih, aktivističkih poteza, ne može... Dobro, Šarović je otišao u te građanske priče. On je napravio taj prelaz od Baje Malog Ninđe do EKV-a. Ali može... Jer ima to da je... Može da se vrati, da. Ali ne, nego ima to da je jedini preostali radikal koji nije prešao kod naprednjaka. On spada kao onaj japanski vojnik koji nije znao 30 godina da je rat završen. Znači, to je ta nivo. Vi znate, nemate ni jednog radikala koji nije kod Vučića. Znam, je dosta radikala koji... Ne, ne govorimo o ovim ljudima koji znaju da su bili radikali. Znači, ono, vrhuška radikala. Koji su javnosti. Da. A ko? Pa znam i tu. Evo, profesor Mirović je bio... Da, dobro, profesor Mirović je bio poslanik. Ali profesor Mirović prvo nije više politički aktivan, direktno u politici, nego više u analitici. I drugo, ovaj je bio zamenik predsjednika stranke. Da, naravno, Šarović je bio drugi čovek radikala. Operativno vodio tu stranku. Znači, sve druge je Vučić uključio kod sebe, baš zato da ne bi privlačili te staroradikale. Sad ti kad bi gledao fotorobot, šta ti treba? Pa treba ti neko ko će da privuče deo nacionalnih i ko će meke Vučićeve birače da privuče sebi. A meki Vučićevi birači su razočarani radikali. Takozvani staroradikali. Pa to može da privuče Marinika? Ne može. To može Šarović? Može. Zašto ti treba Savo Manojlović? Pa zato što
privlači jedan deo one aktivističke snage, jer oni to više nemaju. Beograd, ovaj, kako zove... Da, oni su sve aktiviste doveli sa strane. Ne davimo Beograd, više nije aktivistička snaga. Oni su već dva puta ušli u sistem, to više nema, neće oni više da budu da vuku patku po Beogradu. Sad ljudi su u odelima, ono, sad je to druga priča. Da, pa kad je trebao, neko da štrajkuje glađu u Beogradu, nijedan Beograđan nije štrajkovo glađu na... Ste to primetili? Aktivisti sve moraju dođu sa strane. E, znači, sad zato ti treba Savo Manojlović. Sad ja govorim šta treba, ne kažem da će oni to ljudi da urade, nego šta bi moglo da pomogne scenariju da plače uveče drugog i Vučić i Srbija protiv nasilja, jer Srbija protiv nasilja mora sastaviti većinu sa opozicijom, u kojoj bi bili Šarović i, na primjer, Manojlović. Zamisla te pregovore sa njima. Šarović ima, ne znam, 5 mandata, Manojlović ima 8. Srbija protiv nasilja 8 i 5, to je koliko? 13. I Srbija protiv nasilja 43. 56. Dovoljno da se obori Vučić. Nema monopola, ne može gradska vlast u Beogradu da bude baš kakva hoće, možeš da sedaš da se dogovoriš. Jel mislite da bi ovi bili sresni da uđu u takvu vlast? Ili bi im bila bolja ekspertska vlast u komunalnoj koaliciji, gde bi eksperti imenovali zajedničkim snagama? Pa radi smirivanja tenzije u društvu. Radi smirivanja tenzije. Šta mislite, šta bi više voleli i oni i Vučić? Tako vidimo da bi najmanje voleli ovaj scenariju, ajde da probamo da se potrudimo za taj scenariju. Znate, e onda bi se druga pesma pevala. Mislim da i suviše dobro kontrolišu sve to. A dobro, evo, ide, kontrolišu, ide početak godišnjice bombardovanja. Kako vidite to, vidim da postoje Telegram grupe koje hoće da obeleže taj značajan datum, samo što ne znam šta je u pitanju, da li su iskreni ljudi ili je u pitanju ekipa sa Banjice. Najbolje ćemo videti po tome na koji način će biti tretiran Vučić. Znači, ako Vučić bude tretiran kao pa nećemo da ga spominjemo, kao na primjer navijači Zvezde. Sad gledajte navijače Zvezde. Da, državo reaguj. Državo reaguj, državo pomozi, sprečit ćemo ovo, ali se ne spominje Vučić. Ako budemo imali skupove u kojima se Vučić neće spominjati, a da će to biti pravdano, pa znate kako, mi nismo protiv države, kako je Pavić objašnjavao kod tebe. Ti si u stvari kriv što govoriš da je Vučić priznao Kosovo i zbog tebe će Kosovo biti priznato, a on zbog neće... Zbog YouTube voditelja. Zbog YouTube, pa je li tako rekao? Yes. A on neće da izgovori da je Vučić prihvatio to, jer kao time sprečava nezavisnost Kosova. I dolazimo do toga da je Vučić dobar čovek koji, jel te, i pritom da, isto to da kažem, hoće li više Pavić da ispuni ono što je obećao javno i zašto je dobio glasove, i on i Nestorović. Da će podići oruženu pobunu ukoliko se Kosovo bude priznavalo. I druga stvar, da niko ko je učestvovao u priznavanju Kosova neće imati mira dok je god živ, da će ih loviti kao što je Mosad lovio naciste. Citiram Pavića, obe stvari. Više puta ponovljeno, narod je glasao za to. Evo, imate da je Vučić rekao da on nije izdajnik, nego da je dobar. Pa ja znam i neke naciste, na primer Šper je pričao da je bio good naci, da je bio dobar. Ali ga to nije spasilo odgovornosti za ono što je radio u toku režima nacističkog. I sad pitam Pavića, hoće li taj tvoj Mosad da ulovi Vučića? Ili ćete ga poštediti zašto je bio dobar i naivan? Šta radimo s tim? Isto tako, ove koji protestuju, svi protesti, kako je moguće da se okupi ljudi na, ne znam, dan početka vojne intervencije u Rusiji i da tamo Vučić ne bude tema. Iako je baš tih dana potpisivao Tiransku deklaraciju. Ili sad 24. Pa ako Vučić ne bude izjednačen sa Tomahawk raketama, direktno, ne režim, ne sistem, nego Vučić, onda znači da Vučić organizuje proteste. Ne kažem da je to tako u ovom konkretnom slučaju, nego kažem, inače, to vam je merilo. Da li ima Vučića, da li nema. Kao što je merilo opozicije, da li smete da kažete ko je Andrej? Ko je Nikola P? Ko je Oskar? Ko je ovo? To je merilo opozicije bio. Kogod nije rekao ništa o Andreju Vučiću, taj je na kraju završio pokretu za narod i državu. Znate, to vam je bio lakmus papir. Reci mi šta misliš o Andreju, reću ti ko si. To je prilike.
Niko, a ovi si kao pričao, pa mi nećemo u to, pa nećemo da ulazimo u lične stvari, pa nećemo da napadamo porodicu, nećemo da napadamo dete. Kakvo dete? Pa vi vidite da je naša državna rezidencija postala vinarija Šapat. Gde se sastaju Dodik, Vučić i Porfiri. I vi kad kažete, a ko je vlasnik Šapata? U Parmila Toljatija je adresa firme koja je vlasnik Šapata. A u toj adresi i u toj firmi radi Danilo Vučić za platu od 500 evra, njegov otac je to govorio. Kad ide u Italiju, onda ide da uči dete da se unapredi, jer je radnik i radi u vinariji. I baš u toj vinariji njegov tata, predsednik države, dočekuje srpskog patrijarha i predsednika Republike Srpske. I sad ja to kad kažem, ja onda kao napadam dete, jel tako? A Nestorović to ne kaže jer neće da napada decu. Jel tako? Kako je onda opozicija? Kako vam izgleda taj niz? To je krenulo, valjda prvo je bio Šećerovski, pa se onda to Šešelj, Beli Preletačević, sad ne mogu sve ja setim, bilo je onda ovo... Uvijek je postojala neka grupacija političke egzotike. Pa dobro, pa ta služba bezbednosti, ona ima ovakvu ovu knjigu ko ti ispred što imaš i kao, up, tu kao... Što je moje knjige i njihove. Pa da, kao kako radimo u slučaju ovom i ovom. To je tehnika. Znate, priča državne bezbednosti, nije to mistifikacija, to je posao, kao svaki drugi. I oni ljudi imaju posao, na primjer, zadatak je kako Vučić da bude, da izgleda kao normalan i patriot. To je bilo i za Miloševića problem. Kako da Milošević ispadne normalni patriot? I onda mu konkurencija na tom polu budu Vuk i Šešelj. I onda narod kaže, a pa Sloba je ipak normalan. A sad je još teži zadatak. Sada treba da budete patriota, odnosno treba da budete takvi, da Vučić ispadne patriota i normalan. Što je još teže. E onda, jedno i drugo. A onda patriotska stranka počinje da objašnjava da plave oči su vezane za vanzemaljce, i ostalo. I onda vi kažete, pa dobro, deluje ipak malo normalnije od ovoga. A opozicija brani Aidu Ćorović, Anu Lalić i Dinka Gruhonjića. A oni ljudi odu u Dubrovnik i tamo, pazite, pričaju, eto, ja se lepo zovem Dinko, ova kaže, ja sam, moj tata je bio partizan, mi nismo za te crkve, mi nismo, a onda ovi kažu, pa jel vidite majku li vam vašu, pa smo vam govorili da smo ugroženi. Ja kad sam pričao o građanskom ekstremizmu, ono, svi su onako kulirali kao da to ne postoji. A nema tu ekstremizma, oni su ljudi, bre, pa pazite, svi imaju korist. A dobro, profesionalci, pa pazite, naravno. Vučić dobija temu. Crkva dobija temu da ne ćuti. Bija dobija da pojača patriote. Bija dobija da pojača patriote, a ti koji su u Dubrovniku... Jesi ste vi kad se stalno Milica Zavetnica svađala sa izdajnicima? Uvek, pa to je sve bilo... Uvek u jutrenjem programu. Niko se nije nikad zapitao, pa kako je uvek, bre, s druge strane stola neki... I kako je došao u emisiju, a izdajnik, razumeš, kako ga niko nije umeđu vremenu uhapsio ili nešto tako. Pazite, imala je bija i egzotične operacije skoro. Breskvica, pa pazite, mi se cijela država se bavila Breskvicom. Da. I mi smo imali pokušaje, pazite, prva srpska majka koja je nametnuta od DBA je bila Svetlana Ražnatović Ceca. Žena sa svojom biografijom, eto, ne moramo dalje, svi je znamo. Nova srpska majka treba da bude Breskvica. Svatate vi koliko se oni sprdaju s nama? Svatate vi koliko... Ja znam igrom slučaja jednog čoveka koji smišlja priče. A onda je Milica Zavetica dobila zadatak da brani Breskvicu. A da napada sa ICMC. Se tako zove ta, sa ICMC, mislim da je tako. A onda su ovi iz građanske Srbije branili sa ICMC. I mi smo imali 10 dana obračun Breskvice sa ICMC. I narod, ja sam slušao u prodavnicu, odem, ljudi pričaju, stariji ljudi pričaju o Breskvici sa ICMC. I ti kažeš, čekaj, kao je to vi, kao Breskvicu su oni, kao... I ti kažeš, čoveče, pa je to ti ovo sad, ova situacija sa Vojvodinom, sa ovim... Da se vratim, ovi će dobiju grantove. Znate, dobiju grantove u inostranstvo, kažu, pa vidite da smo ugroženi. I onda oni kažu, evo, novac, ugroženo je sekularno društvo u Srbiji, Srbija klizi u teokratiju, i svi srećni i zadovoljni. Tu svi namireni, pa svatate, pa ljudi, oni uživaju. Svi namireni, tu niko nije bez da je dobar u ozbiljnoj količini para. I oni neće niko da ovde promeni ništa. Jer u promeni, a onda bi imali probleme. Jer ja to znam, 2012. se desio jedan disbalans, takav. Pa zato ja znam, ja govorim iz iskustva. Pa onda kad uđete, pa kad kažete, ne možete vi da dobijete pare.
nego će pare dobije neko drugi. A joj, pa to je kao da, pa ne znam šta da ste im uradili. Da, pitanje para niko ne pokreće. Ma niko ne pokreće, onda svi pričaju priče, niko ne priča o parama. Ko je maznuo, koliko je maznuo, gde završava. I da će biti oduzete i vraćene u budžet. Bez obzira da ste krali na kokainu, pljački državnih firmi ili na raznim grantovima koje ste dobijali. Paroviću, imate prilike, bit ćete naravno ponovo gost. Hvala puno na izdvojenom vremenu. Hvala na pozivu. Poštovani gledalci, moj današnji gost bio je Miroslav Parović. Do sledećeg viđenja, svako dobro.